Ja putujem kroz vreme. Nalazimo se u 2005. godini. Pored mene je Nikola Jokić. Nikola, mora da ti kažem nešto. Ti ćeš 2023. da budeš najbolji košarkaš na svetu. Jel veruješ? Ne. A znao sam da ne veruješ, ali ja putujem kroz vreme i sve znam. Videćeš. Presentation for Nikola Jokić.